Opština Bačka Palanka, odnosno tačnije Savet za rodnu ravnopravnost, je prvi put danas u Pirotu i uopšte u ovom vašem okrugu i mi smo došli na tu neku ideju da upravo sa vama kao nekom, s obzirom smo mi iz Vojvodine, a vi sa juga Srbije, da napravim neku saradnju i upravo da podelimo neka iskustva sa vaše strane i sa naše po pitanju samog rada Saveta za rodnu ravnopravnost, s obzirom da je to skupštinsko telo i koje nema neke velike ingerencije u smislu delovanja, ali ono što je osnova saveta kao tela jeste upravo ta preventiva i rad sa marginalizovanim grupama prvenstveno i naravno sa svim ženama i naravno uključujemo uvek i muškarce kada je u pitanju da li nasilje, bilo koji vid pomoći koje su u našoj delatnosti, samog rada saveta. Naš savet postoji od 2008. i u opštini Bačka Palanka od 2014. je kada je usvojen prvi lokalni akcijni plan za rodnu ravnopravnost, odnosno za unapređenje rodne ravnopravnosti. Od tada je i u budžetu opštine. On je, mislim, s obzirom na iznos, zadovoljavajući u smislu rada saveta, gde u proteklom periodu, s obzirom da sam ja predsednica od 2014. imam veliko iskustvo u samom radu, sprovedene su brojne edukacije, predavanja, obuke, sprovedene su evropski projekti, upravo sa tim marginalizovanim grupama, kada su Romkinje u pitanju, s obzirom da je veliki akcenat trenutno na upravo njihovoj edukaciji i obrazovanju, na ukazivanju na sve institucije koje mogu da im pomognu kada je u pitanju i sama njihova edukacija, ekonomsko osnaživanje, pomoć prilikom nasilja, jer ono je jako izraženo, pogotovo kod te populacije. A naravno, ono što je trenutno možda malo zapostavljeno, to je veliki problem sa osobama sa invaliditetom, kod kojih je jako iskazan kako nasilje, tako i sve nemogućnosti, odnosno stvari koje onemogućavaju redovan rad i funkcionisanje u životu.